Naš najbolji teniser svih vremena Novak Đoković je tokom Australian Opena imao zanimljiv susret sa Rogerom Federerom. Nisam Rogera video ni pre, ni posle tog momenta kada smo se pozdravili. Gledao sam ga malo na treningu pre neki dan sa strane terena, jer je bila jedinstvena i prilično drugačija prilika za sve nas da ga vidimo da trenira sa Casperom Ruudom, što je bilo iznenađujuće za sve nas da je prihvatio da odradi trening od sat vremena na centralnom terenu i igrao je odlično, baš je bilo lepo gledati ga uživo, toliko je lepo gledati njegov tenis uživo, rekao je Đoković i nastavio u istom ritmu. Svi znamo da je verovatno najtalentovaniji i najgraciozniji igrač svih vremena. Svaki njegov udarac je stvarno simfonija i tehnički, kako to sve izvodi, načine koji se kreću. I sad, kada je penzionisan, opet to izgleda fantastično. Tako da kada sam video ko će igrati na terenu sve pored njega, i to su sve ljudi koje sam gledao kao uzore. Patrika Raftera, Agasija koji je i neko kratko vreme radio sa mnom kao trener, tako da sve njih mnogo volim. Sa tim legendama sam odrastao gledajući ih, tako da je bio spektakl koji nisam mogao da propustim, zato sam i otišao, zaključio je najbolji teniser svih vremena Novak Đoković.